Danas prisustvujemo ovde, gospođo Šnjele, kada će biti reči o završetku projekta participativno budžetiranje. Koliko sam mogao da čujem, lokalna samouprava je jako pohvaljena, istaknut visok profesionalizam vas koji ste na tome radili. Evo da kažemo, kakva su vaše zapažanja, koliko su građani u tome učestvovali i da li se na pravi način zaista ona svrha ovog projekta ostvaruje? Građani su se maksimalno uključili, nismo tako ni očekivali, da budem iskrena, toliki odziv. Bilo je 107 predloženih projekta, jedino što su skoro svi bili iz infrastrukture, znači kapitalni projekti, što je većina njih u nadležnosti direkcije za izgradnju Pirota. Tako da, po izdvajanju tih projekata koji su obuhvaćeni programima poslovanja za ovu godinu, kako javnih preduzeća, tako i direkcije, od ostalih vršena je anketa i za toga je išlo glasanje, znači ispoštovana je celokupna procedura sprovođenja aktivnosti po projektu. Odabrana su 5 projekta i glasanjem najveći broj poena dobio je bodova, da tako kažem, projekat završetak puta u selu Osmakovo i tu su angažovane 500.000 dinara, kao i izgradnja pešačke staze od kružnog toka na Malom mostu do mostića prema Dečanskoj ulici sa 250.000 dinara. U toku je izbor izvođača radova za ove projekte, tako da će, nadam se, za jedno mesec i po dva biti ceo projekat sproveden do kraja.